Najpre, dobar dan svima. Drago mi je što mogu da pozovem i decu iz vrtića, škola, srednjih škola, đačkih parlamenata i one koji se bave problematikom dece, dakle, iz tih ustanova. Obično je nekako u proteklim godinama da se prvog dana u toku dečje nedelje organizuje ovakav prijem. Ja sam bio na putu i hvala što ste to odložili, jer meni su ovi prijemi zaista više nego lepi i najbolji početak dana i meseca. Nadam se da je u Pirotu već stvorena klima da smo mi zaista grad po meri dece. U proteklom periodu smo se trudili da uradimo mnogo toga i u predškolskim ustanovama što se tiče obnavljanja ili izgradnje vrtića i u školama. Naravno da ima još puno toga da se uradi. Pokušali smo da preko opštinskog budžeta izdvojimo znatna sredstva i za lokalni plan akcije za decu i za podršku mladima i za podršku roditeljstvu kroz podršku vantelesne oplodnje, kroz prvorođeno, dodatak za prvorođeno dete. Uveli smo neke nove mere kao što je 12-mesečno primanje nezaposlenih majki, naravno koje te prve godine primaju 12 meseci u kontinuitetu određeni dodatak od opštine. Uveli smo novu meru populacione politike, a to je da svako dete do 18. godine života prima 3000 dinara mesečno, svako treće dete do 18. godine i tako dalje i tako dalje. Međutim, sve to naravno nije dovoljno. Populaciona politika ne može da se zasniva samo na lokalnoj samoupravi, nego i na državi. I drago mi je što se ovogodišnji moto Dečje nedelje upravo tako zove Slušajte mama i tata, želim sestru i brata. Mi smo roditelji, ja sam roditelj troje dece i mogu da vam kažem da je to zaista nešto najlepše u životu. Dakle, kad su nam dva momka odrasla, pomladila nas je jedna slatka devojčica i želim da poručim roditeljima da se ne libe da imaju drugo ili treće dete, jer kada prođe vreme, kajaće se, siguran sam u to, a nikakvo opravdanje ne može da bude ni ekonomska situacija, ni nezaposlenost, ni ne znam šta već mladi navode kao opravdanje, jer deca su se rađala i u mnogo gorim vremenama i u ratu su se deca rađala, tako da pozivam roditelje zaista da prošire svoje porodice, jer ako nam država stari, ako nemamo dece, onda je sve bezbedno ovo što mi radimo.